Wow. Ko su, ko je David Dragović? Ne znam. Prvo, ne znam u kome je reč, tako da moram da vidim ko je David Dragojević. Ne znam ko je, ali stvarno mi je jako drago zbog njega. Baš me zanima kako izgleda. Iskopirao totalno Zoricu Brunclik, David Dragović odlučio da drastično promeni izgled, nećete ga prepoznati. Ja ga ne bih prepoznao ovako i onako. On je bivši dečko od Aleksandre koja je ćerka od Ljube Pantović. Kaže, bivši fudbaler i reality igrač. Vidite kako znam. Šta samo je, samo sa farbu u roze. A, dobro. Ofarbao se u pink i znači da iskopirao Zoricu Brunclik. Zašto je Zorica Brunclik jedina koja može da ima roze kosu, ali... To bi značilo da Black Bear verovatno kopira Zoricu Brunclik poslednjih 5 godina, ako ne i jače. Koga mnogi na društvenim mrežama nazivaju a starleta, znači to je rodno neutralni jezik je ušao, dakle. I u ove, i na estradu, to je dobro. Starletan, ovog leta radikalno promenio svoj fizički izgled. Pogađajte, ofarbao se u roze. Pa ništa, mislim, Zorica je našla si parnjaka, vidjet ćemo ko će opstati na sceni od vas dvoje. On ti je očigledno jako velika konkurencija, tako da bolje piši pesme. Znaš šta mi se sviđa zapravo kod ovog naslova? Pošto ja čitam Hodorovskog i Hodorovski sad kaže da sve mora da se lepo vidi u svemu. Šta vidim lepo? Što je jedan kulturan naslov? Znači nema foto, video, šokantno, nego u naslovu piše šta ti možeš u članku da očekuješ i s te strane mislim da je zapravo korektan, jer što u radnji, to i u izlogu. Dakle, ne moram ni da čitam članak, ja sve vidim u naslovu. Mislim, naravno, ovo je budalaština, ali kad čitaš budalaštine, u moru budalaština, ovo je recimo Oskar za najmanju budalaštinu. Ako živimo u društvu prezasićenim medijskim porukama, da li ono što dolazi do nas zaista naš izbor? Ja sam Jovana i vidimo se na Zoomeru.